Umutimo jaja, 3 jaja. Dodamo sir. Izmešamo. I sipamo mleko. Namoljimo tepsiju. I sad stavimo jednu koru na dno. I koru po koru umačemo u smesu i ređemo u tepsiju. Dok ne potrošimo sve kore. Ostavimo jednu koru za kraj. Ostatak sira poređemo preko ovih kora. Sad stavljamo ovu koru preko i uvijemo. Sad ćemo da izbušimo. Prelijemo uljem. I razmažemo. Ovu gibanicu ćemo peći na 200 stepeni 20-30 minuta, zavisi od toga kako peče rerna. Kada se malo zapeče, porumeni na vrhu, onda treba smanjiti i sačekati da se dobro istišti gibanica. Posle toga izvaditi iz rerne, seći i služiti. Prijatno! Evo, izvadili smo iz rerne, ovako treba da izgleda kao kad je gotovo.